I to bi bilo to. Mi smo došli do kraja večerašnjeg izdanja emisije Skandal Plus. Nadam se da ste zadovoljni viđenim. Ovo su bili zaista ljudi i događaji po kojima ćemo pamtiti prethodnih 7 dana. Sve ovo snimali smo, kao što sam u više navrata rekla, a volim zaista da se zahvalim ljudima sa kojima lepo sarađujemo u zemunskom restoranu Zlatni Kej. Iza kamere stajao je Raša, ispred Irina Kruška, a sada ćete čuti i videti Andriju Miloševića, jednog od najinteresantnijih i svakako najatraktivnijih glumaca svoje generacije. Sledi njegova playlista. Pre toga, dobro pogledajte sva imena koja će pisati ispod mene. Zahvaljujući svima njima, ova emisija izgleda tako kako izgleda. Znate već što vam ja kažem svaki put. Na kraju, to je pamet u glavu i dobro zdravlje. Ovo što vidite na meni je zaista fantastično autorsko delo jedne šarmantne dame koja će takođe biti naš gost u jednoj od narednih emisija. Vidimo se za 7 dana. Ćao! 3 samo da izaberem, ima i koliko hoćeš. O, jao, ne mogu sad. Uvijek kad me tako neko pita nešto, ja nikad ne znam što treba da kaže. Ozbiljno, ima ih koliko hoćeš. Mislim, ja slušam sve o tome, Zdravković i Drvlje čorbe. Znači, sve ono najkvalitetnije što može da bude kod nas, ja to slušam. Zajedno smo bili, šetali kraj mora i sanjali snove, a more ko more, nemirno i plavo, kao kosa tvoja, kao oči tvoje, a more ko more, nemirno i plavo, kao kosa tvoja, oči tvoje. Evo već je jesen, a tebe još nema, sigurno si negde, novu ljubav snema, a ja sivu jesen, zamenih za leto, pa proklinje more i to tužno leto. Proklinje more i to tužno leto. Za 13 sam pospušio prvu prugu, a posle prve ove i drugu. Tad sam bio mlad, 14 sam popio prvo pivo, a posle piva sam bio sve živo. Jer tad sam bio mlad, kad ovije matine nisam kukao, bio sam tučen, ja sam tukao. Jer tad sam bio mlad, jer tad da sam bio mlad. Ja samo pepet, ona opucana, hvala je, ali bila je tucana. Jer tad da sam bio mlad, šeste sam prvi put ponadao, pobegao od kuće i nisam se javljao. Jer tad, tad sam bio mlad. Meo sam lagao, bio sam nagao, nikome račun nisam polagao. Jer tad, tad sam bio mlad. Yeah, that's
kad sam bio mlad. Posle prve, ove i drugu, jer tad... Četrne sam popio prvo pivo, a posle piva sam pio sve živo, jer tad... Sam bio mlad. E tad, da sam bio mlad. E tad, jebi ga, da sam bio mlad.